Srbi su Evropu spasili od turske najezde, što im Evropa nikad neće oprostiti. Čarnojević je napravio veliku seobu Srba i Srbije. Otac se Srbi iz svih krajeva vraćaju u Srbiju kao izbjeglice. Šta mislite? Da li su karikaturisti mizantropi ili filantropi? To jest, da li mrze ljude ili ih u stvari vole? Karikaturisti najčešće ukazuju na ono negativno u čoveku, što ne znači da oni mrze čoveka. Na kraju i uloga karikature jeste ta da ukaže na nedorečenosti i na manjkavosti, i ta karikirana crta, odnosno ta karikatura, najčešće jeste i prava slika karaktera. Dobili ste pravo glasa, sad ćutite. Imamo tragičnu prošlost, još tragičniju sadašnjost, sreća naša što nemamo budućnost. Svi žele da budu predmet portretiste, a niko karikaturiste. Koga Srbi, taj se češe. Nekad smo birali između dva zla. Sad je ponuda daleko šira. Kruna pismo, naš način obrtanja kapitala. Mogli bismo da hranimo polovinu Evrope, da nam nije ovoliko gladnih kod kuće. Sa nama nema šale, a svi su izgledi da ni zbilje neće biti za sve. Da li možete da napravite karikaturu čoveka koga prvi put vidite? Što znači, ne poznajete njegov duh, već samo lik. Moguće je. Naravno, u takvoj karikaturi neće doći do izražaja ponašanje, neće doći do izražaja karakter. Moguće samo na osnovu lika napraviti tu karikaturu, ali najbolje je slikati, odnosno karikirati onoga koga poznajete. Moje najbolje karikature su karikature mojih prijatelja. Od milicije ne može čovek više ništa ni da ukrade. Predstavnici vlasti izašli su na mesto nesreće. U narod. Ludilo je duševno stanje, ali često i političko opredeljenje. Treba dati duple dnevnice onima što ćute u skupštini. I vaši snovi mogu postati stvarnost. Zbog toga morate uvek biti budni. Da li ističete nečije mane da bi ih on bolje sagledao i samim tim otklonio? Karikaturista naglašava samo one mane koje su simpatične. I iz tog razloga te mane nije ni potrebno otkloniti. Kod nas je kriminal tako masovan da ga remete samo ovijane poštenjačine. Ovdje gdje smo mi sada, ljudska noga još nije kročila. Novac se valja ulicama. Treba ga samo opljačkati. Da li vi karikirate izgled ili ponašanje? Nije umjesno karikirati nečiji izgled, tako da je naša večna inspiracija ponašanje i neke pojave u društvu. Štediše i Rusa 200 miliona. Omladina je naše najveće bogatstvo. Zato je i čuvamo na Kipru. Mrzim Rolling Stones-e, reče Sizif. Zbog skupoće toalet papira, sve je više žute štampe. Za ratne profitere sud časti. Ko šta pije. Pustite nas unutra. Ovdje je klaustrofobično. Šta mislite o zapažanju da slikar portretista slika čovjekov izgled, a karikaturista način na koji razmišlja? Karikaturista crta ponašanje, a svi mi znamo da je ponašanje slika nečijeg razmišljanja. Prema tome, u tome je osnovna razlika između slikara i karikaturista. Karikaturista hvata karakteristike u razmišljanju kroz ponašanje. Jednom jedna gospođa otišla kod slikara i zamolila ga. Napravite mi portret, molim vas, ne pitam šta košta, ali samo da je onako lep, realan. Na to će slikar da kaže, znate šta, gospođa, morate se odlučiti, ili lep ili realan. Pošto karikaturista preuveličava osobine, kad dođete, to jest kada ste predmet karikaturiste, onda možete samo da kažete, molim vas da mi preuveličate one lepe crte lica. Naravno, rezultat jedino može biti karikaturalan.